Pozdrav svima, moje ime Zlatko Strigunac, dobrodošli na šesti podcast za MMA novosti. Samo su kao obično Aleksandar Idić i nema je Bogdanov. Ćao Aleksandar, ćao Nemanja. Pozdrav. Ćao, pozdrav svim slušalicima. Danas smo malo popričati UFC, evo koji je ispred nas. Glavna borba večer će biti između TJ Dillashawa i Dominika Cruza. Šta vi kažete za ovu borbu i kako će se odvijati, ko će pobediti? Pa ajde ja kao i uvek da dam prvi komentar, pa ja sam ovu borbu očekivao od samog starta i najviše se radao o njihovom meču, to jest želeo sam, mislim naravno nisam znao da će sa sigurnošću doći do njega, ali želeo sam ta dva borca jednostavno da se upare jednom i da dođe do tog meča. Šta reći, TJ je favorit, tu nema neke velike priče, obrazloženje jednostavno tu je, u kontinuitetu je, nije imao velikih povreda kao što je Dominik imao. Dve velike operacije, odsustva i ostalo. Trenutno je u takvom momentumu da je šampion, neporažen je, najviše upućenih udaraca, najbolje se kreće, efikasne završnice, prespremanje, pet rundi može raditi, imaš utisak da može raditi 10 rundi. Jako slični borci. Sviđa mi se što je kod Dominika Cruza, što mislim da je on borac koji ga može pobediti. Jer je sličan tip borca kao što je TJ, u smislu da je footwork neverovatan, da se jako dobro kreće, nije statična meta, najmanje prima udarac u toj diviziji od svih, tako da mislim da će tu dosta taktika ući i dati neki bitan faktor tog meča, kao i to da Dominik Cruz mislim da može njega da sruši, pošto TJ Dillashaw nikad, ja mislim, nije bio srušen. Mislim da Dominik Cruz ipak može to uspeti i da prevede borbu i u parter. Tako da od tog meča očekujem zaista puno, ne mogu ništa pretarano reći. Više volim Dominik Cruza i navijaću za njega, tako da očekujem stvarno ludnicu jedno dobrih. Mislim da meč neće otići do kraja, ali isto tako mislim da neće se završiti u prve dve, tri runde. Znači neka treća, četvrta runda mislim da može se desiti neka završnica. Nema ja? Pa, ovako što se mene tiče, jako puno sam razmišljao oko ovog meča, jer imao sam želju da na ovaj fight card postavim, neku malu opkladu, da vidim da se izvuče možda i koja kinta iz svega ovoga, ali jednostavno nisam mogao sa bilo kakvom sigurnošću da, da budem siguran u svoj izbor pobednika oko ovog meča i to ću vam sad izložiti ovako u par reči. Oko Dominik Cruza ima jednostavno previše faktora koji nam nisu poznati, koji će uticati jako na ovaj meč. Prvo i glavno su njegova kolena, kako su zarasla, da li su zarasla dobro i da li će moći da se kreće onako kako se kretao pre. Njegov meč protiv Mizugakija, njegov poslednji meč nakon povratka je jako kratko trajao, da mi možemo da vidimo kako njegov kardio, njegov kolena, kako ring rast utiče na njega u daljim šampionskim rundama je sada. Ako se ne varam, Mizugaki je bio u top 5 kada su se on i Cruz borili, ali ujedno ne bih teo da ga omalovažavam, ali mislim da je on znatno loši borac od TJ Dillashawa, pogotovo po pitanju recimo kardija i raznovrsnosti udaranja. E sada, u cijeloj toj jednačini, ono što znam i oko čega se osjećam poprilično sigurno jeste da TJ Dillashaw ima mnogo bolje udaranje, mnogo raznovrsnije, mnogo bolje namješta high kickove. Dominik Cruz, sa druge strane, dosta često baca slabije udarce i pravi sebi kontrabalans sa suprotnom rukom da bi mogao mnogo lakše da eskivira udarce i time menja uglove da ne bi podlegao kontraudarcima. E sada, to je odlično po njega jer izbegava mnogo udaraca tako, ali ujedno ostane ostaje podložan kikovima, ono što TJ Dillashaw ide jako dobro. E sada šta TJ Dillashaw ne ide dobro, to je da udara konstantno pokretnu metu. Ako pogledate njegova dva meča protiv Barao, vidjet ćete da se Barao uvek kreće unazad kada je pod pritiskom i to je stvorilo jako dobru situaciju za Dillashaw da namješta svoje odlično udaranje, popravljeno udaranje, ako mogu tako da kažem, i vidi se uticaj Dwayne Ludwiga na njemu povodom toga. E sada,
Kako će TJ uspeti da se izbori sa kretanjem Dominik Cruza, kako će TJ Dillashaw uspeti da se bori u slučaju da Dominik Cruz pritisne njega, i poslednji faktor je taj da TJ dosta često, skoro svim svojim mečevima se borio protiv boraca koji nemaju toliko dobro rvanje kao što je on. A kada se borio sa borcima koji imaju zavidno rvanje, kao recimo što bi uzeo John Dodsona koji je odličan rvač, onda ima jako puno problema, zato što njegovo udaranje zavisi od činjenice da on može da sruši svog protivnika, a da protivnik ne može da sruši njega. A kada izgubi tu sigurnost da će možda biti srušen, onda nije toliko siguran na nogama da baca udarce. Ja mislim da je to ključni faktor u ovoj borbi. Verujem da ako Dominik Cruz bude pametno odigrao, a hoće, jer on je izuzetno pametan cerebralan borac, on će rušiti TJ Dillashaw do te mere da će on biti suviše oprezan da se pod navodnicima razmaše, i usled toga će uspeti da pokvari Dillashaw game plan, i tu će Dominik Cruz da nametne svoj tempo i da će doći do jednoglasne odluke sudija nakon svih pet rundi. To je moja pretpostavka, na to bi se kladio da se Cruz nije povredio, da nije bio toliko dugo odsutan, mada opet on ima svega 30 godina, on je veoma spreman po svemu sudeći. E sada kako će njegov kardio i njegovo telo izdržati u tim šampionskim rundama, vidjet ćemo, ali eto, to je moja pretpostavka, Dominik Cruz, jednoglasna odluka sudija. Što se tiče mene, pošto ja znam, bit će zanimljivo vidjeti, pošto TJ Dillashaw je sad promenio kamp, mislim na treneru Alfa Mailu, nego Elevations, kako se zove da je Elevations? Elevation Fight Team. Da, zajedno sa Bojanom Miličkovićem, Biće zanimljivo vidjeti kako se sad bori tamo. Mislim, ipak zato što Alfa Male baš pozna po tome da ima puno boraca u istoj kategoriji. A tu ne znam tačno koji su boraci, dosta je mešano, ako se ja ne varam. Ali to je u Elevation. U Elevation Fight Teamu, pa tamo je između ostalog, sada je Veli prešao tamo iz American Top Teama. Tamo je Matt Brown i Brandon Tash, koliko ja znam od poznatijih. Ali ono što je bitnije, pod navodnicima, TJ Dillashaw je sada tamo Dwayne Ludwig, njegov trener, bivši UFC-ov borac, koji je uopšte i pomogao da njegovo udaranje dođe na nivo na koje je došlo. No, izvini, prekinuo sam to. Nema problema. A što se tiče same borbe, ja ne znam, ja isto mislim da će TJ Dillashaw da pobedi, mada i Dominik Cruz je to jako iskusan borac, malo više borbe ima. Tako da ne znam, ja mislim da će isto biti ići na poene. To nisam ubeđen, ali verujem na poene da će da dođe. I kontakt će TJ Dillashaw da pobedi tamo. Što se tiče Eddie Alvareza i Anthony Pettisa, tu sam skoro 100% siguran da će Anthony Pettis pobediti. I to završnicom negde u trećoj runde. Šta vi mislite? Pa ja se slažem, ja mislim da će Pettis isto pobediti taj meč. Mada opet, oba borca su jako atraktivni, što je jako bitno za publiku, na kraju se sve vrti oko toga. Šta znam, Eddie Alvarez je iznenadio sa prethodnim možda pobedama i sa svojim nastupima, jer radi se nema šta o jako kvalitetnom borcu. Anthony Pettis opet, neprijatno iznenađenje kako je sa Rafael Dos Anjosom prošao, jer opet niko nije očekivao. Možda neko očekivao će ga Rafael pobediti, ali onakvu vrstu dominiranja i onakvu vrstu prebijanja brutalno, ja mislim da su svi bili šokirani. Ono, bukvalno je nešto slično, ne bukvalno, ali kao što je Ronda proživela. Mislim, nije bio nokaut, ali onako potpuno ga izdominirao i potpuno je od njega napravio neku vrstu amatera, ono, kako bi rekli, po znacima navodnika. Ono, baš ga je dominirao svaku rundu i na kraju ono, mislim, katastrofa stvarno. Tako da mislim da je ovo dobar meč da se vrati u tu igru za title shota opet. Nadam se da je poradio na tim nekim nedostacima, pogotovo na tom rvanju i u toj priči u žicu, kad ga neko pritisne, jer mislim da će opet Eddie Alvarez tražiti tu neku šansu kao i Dos Anjos da ga pobedi, ali opet mislim, delimo isto mišljenje, mislim da će ovaj Pettis uspeti nekim nokautom, verovatno nekim njegovim kikom, da li će to biti liver shot ili neki high kickovi, to mislim da će on atraktivno opet završiti ovaj meč. Što se mene tiče,
Ja ću se složiti sa vama što se tiče predikcije. Ja mislim da Anthony Pettis dobija. Isto mislim da će biti završnica od druge runde pa nadalje. E sada zašto to kažem jeste... Eddie Alvarez se borio u Dreamu, se borio u Bulldog Fightu, borio se u Bellatoru. E sada opet ne želim da omalovažavam organizacija, ali to su organizacije koje imaju nešto slabiji talenat no što ima, no što ima UFC. Sada ako pogledamo visokoprofilni meč u UFC-u što je Alvarez imao protiv Gilbert Melendeza, onda vidimo kakav stil u kakav stil se uspe uklopiti Alvarez, kakav stil on bori u tim visokoprofilnim borbama i on se bori jako, kako bi to sada rekao, on po svaku cenu će ući u tu razmenu, on će primiti dva jaka udarca samo da zada jedan malo jači ako može. Dosta je sličan u svom pristupu borbi kao recimo Diego Sanchez. Diego Sanchez to radi isto, samo ne radi toliko lepo kao Eddie Alvarez. Sada prednost koju Alvarez ima, koju recimo Eddie Sanchez nema, koju recimo i Gilbert Melendez nema, je sad on mnogo, kako da kažem, mnogo više zna to da izmeša, zna da prikrije svoje motive i ujedno zna mnogo bolje da namesti svoje udarce. E sada ja ne verujem, iskreno sumnjam da će Eddie Alvarez da pristupi tako Anthony Pettisu, verujem da je pogledao mečeve, da je pogledao mečeve što je Pettis imao protiv Dos Anjosa, vidio da je pogledao njegove mečeve protiv Melendeza i uvideo je gde je njegova slabost, a ta slabost je u žicu. Mislim da će pristupiti toj borbi slično kao što je Melendez krenuo, da će probati da ga uguši, da ga pod navodnicima smori i da kada mu skine malo kardio, tek onda da proba da prevede borbu u parter i možda tamo da izvuče neku pobedu na odluku, možda kasni TKO. Što ne vrem da će se desiti, ja mislim da je Pettis mnogo hladno krvni u svom pristupu ulazeći u ovu borbu, verujem da će njegovi kikovi kako u telo, kako u glavu napraviti jako puno problema Alvarezu, ali ipak bih rekao da će ključni faktor tu biti Pettisov grappling rvanje uopšteno, a i završnice, te verujem da će meč proći dosta slično kao što je prošao i protiv Gilbert Melendeza, te mislim da će možda izgubiti jednu rundu, možda dve u najgorem slučaju, ali verujem da ćemo vidjeti kasno završiti, verujem da će Anthony Pettis pobediti, da li će to biti tehnički nokaut ili će biti završen. To je neko moje mišljenje, tu se izglas svi slažemo, no opet, tu ćete se isto vi složiti sa mnom, niko ne podcenjuje Eddie Alvarez, on je odličan borac i ne bi se uopšte čudio da nas sve pod navodnicima razočara i da pokaže nešto što niko od nas nije očekivao. Da. Ja sam htio samo da pokrijem jednu temu, pošto imali smo jedan komentar na našoj stranici od profila, pseudonim pretpostaviću, Rocky Marciano, da malo popričamo o temi Mirkove suspenzije. To je dosta delikatna situacija u tom smislu da ispostavilo se da je USADA ili United States Anti-Doping Agency posla njemu dopis da njegov test je bio negativan. Nije se našlo nikakvih tragova negativnih supstanci u njegovom testu. E sada, šta je tu nastao? Nastao problem je to što Mirko je priznao, to jest da, njegova izjava je bila da je on koristio HGH, odnosno Human Growth Hormone, što se nalazi na listi Performance Enhancing Drugs, što je zabranjeno. I na osnovu tog priznanja, iako nemaju de facto pozitivan test, Nevada State Athletic Commission, koji je zaslužan da odobrava UFC-ovim borcima da se bore, i odlučio da održi njegovu suspenziju, te Mirko nije u mogućnosti trenutno ili više da se bori u UFC-u. I sada tu dolazi do jedne jako velike polemike. Ako je test bio čist, ako Mirko nije koristio ništa, zašto je priznao, da li je možda došlo do neke greške, da li u testu, da li u Mirkovoj izjavi, i tu je sada normalno jako puno prostora za spekulaciju. E sada, šta se još dodatno desilo, što pride postavlja, kako da kažem, novo svetlo, novu situaciju, jeste Mirkov trener koji, ako se ne varam, je izjavio da je on, misleći, to je slučajno mislio da je dao Mirku supstancu koja je bila HGH u nadi da mu olakša povredu ramena, te da mu je naknadno Mirkovim neznanjem saopštio da je u pitanju HGH, što je nagnalo Mirka da prizna, iako Mirko nije bio siguran, te da je tu došlo do te greške, što opet u neku ruku je veoma izvodljivo, dešava se
Dešavalo se kod mnogih boraca da jednostavno veruju svojim trenerima, uzmu neku substancu da bi se kasnije ispostavilo da je pogrešno. E sada, to opet moguće da je samo izgovor, ja ne mogu da tvrdim. Ali ono što mogu da tvrdim, ne da mogu da tvrdim, a da mogu da postavim. Da je Mirko jedan dan potpuno čist, pretpostavljamo da Mirko nikad ništa nije uzeo. Jedan dan se probudio i video je vesti da je pao na doping testu. I on je video da cijela hajka kreće da se diže oko njega, video šta se desilo Andersonu, Silvi svega par meseci pre toga. I teo je da izbjegne celu tu situaciju i rekao, priznaću ako nisam kriv, samo da sačuvam obraz, jer svi znamo da kada mediji uzmu nešto u zube, ovo je jako ironično jer mi kao mediji pričamo o tome, jer kad mediji uzmu nešto u zube, to će se nemilosrdno razglabati i to može jako negativno da utiče na nečiju reputaciju. Zato moguće da je Mirko hteo napred da stane na kraj tome, prihvati krivicu koju ima, da se prihvati, daje razlog svoje ime, što moguće da je bilo, nije bilo istina, samo da bi svemu tome stao na put. Ja potpuno mogu da verujem u taj neki scenario. Ja iskreno mislim da ako je test bio ako je test došao negativan, te ako Mirkov trener tvrdi da tu nije bilo negativne substance, to otvara mnogo više nego dovoljno sumnje da se Mirkova suspenzija obrane. Ja verujem da Nevada State Athletics Commission više nema nikakvog osnova da održi njegovu suspenziju, zato što jedina stvar što stoje na tome jeste neformalna izjava pod navodnicima, priznanje, koje moglo je biti veoma, to jest jako mnogo uticano od strane medija. Stoga moje lično mišljenje je da komisija mora ili da ga testira ponovo, da proveri sve izjave, da intervjuiše sve pod navodnicima svedoke koje mogu da svedoče u ovom slučaju, i ili da mu obrnu suspenziju, zato što na osnovu ovog što su sada uradili imaju jednako ili još manje osnova da mu održe suspenziju nego što su Nick Diaz uradili, jer nemaju apsolutno nikakvih dokaza da je Mirko ikad koristio bilo šta zabranjeno. Nemaju dokaza. Na osnovu toga ne mogu da oduzmu čoveku pravo na zaradu, a posebno ne neko ko je toliko jakog imena kao što je Mirko. Još posljednju stvar što samo želim da dodam jeste ovaj fijasko oko Andersona Silve. Anderson Silva je pao na testu, sad nemojte mi držati, mislim da je on Stelo, ili kako se zove, i da je on tvrdio da je preko svog druga kupio Viagru iz Tajlanda i da je ta Viagra, opet kažem Viagra pod navnicima, možda je bio kao pod navnicima Cialis, stigo u ampuli, to je bilo plave boje, on nije znao šta se tamo nalazi i to je kupljeno od nekog sumnjivog čoveka iz Tajlanda i onda se ispostavilo da je unutar zapravo bio steroid. E sada, ja neću da kažem da je bilo kolažov, a meni to zvuči izuzetno nategnuto. Ne mogu da kažem da verujem u tu priču, ali ono što mogu da kažem da što god je Andersonov plan bio sa celom tom pričom, sigurno nije dobilo ishod koji je on hteo, te je izvučen na ruglo, njegova reputacija je pod pitanjem zbog toga. Ja mislim da tako nešto ne bi bilo, sigurno ne bi bilo, da je Anderson Silva samo rekao, znate šta, imao sam strašnu povredu noge, nisam mogao da istrenem sa treninzima, nisam teo da razočaram svoje fanove, da uzeo sam to i to da bi se brzo zalečio, da bi mogao više da treniram, vratio sam se nazad i to je to. Ja mislim da bi Anderson ono mnogo više začuvao obraza nego na ovaj način na koji je uradio i moguće da je to uticalo na Mirka, da odmah samo kaže da ja sam koristio sam, moje rame je bolilo. Baš da se ne bi desila ista situacija kao što se desila Andersonu, jer opet, da, još posljednja stvar što hoću da kažem, u slučaju da bilo koji od boraca, i sad oni svi znaju ovo, u slučaju da bilo koji od boraca recimo pojede štrudlu sa makom, bilo šta sa makom, u zavisnosti od koje mak uzgaja, oni mogu da padnu na testu za opioide, može da im se nađe pod navodnicima morfijum u sistemu i oni padnu na test, to se izvuče na medije i oni su gotovi, a samo su pojeli štrudlu sa makom, recimo. I to je isto veoma realan strah, tako da lažno pozitivni testovi su isto veoma realne mogućnosti. Borac mora da razmišlja šta da uradi u slučaju da padne test za koji nije na onicima kriv. Ja, no, da rezimiram, moje lično mišljenje je da more dobro na Mirku u suspenziju, nema nikakvu osnovu da održe. Hvala. Pa ne znam, Ne znam šta bih dodao, mislim, sem da ta priča oko Anderson Silva mi je jako smešna i glupa, to je prvo što ću reći, kao ne znam šta sam uzao, mislim.
jednostavno ljudi koji su na tom nivou i ceo život bukvalno ono su dali za taj sport i zarađuju pare od toga i u tome su, vi sad uzmete tek tako nešto i da proverite, mislim svi znate kakve su ove rigorozne te doping testiranja i ostalo i vi jednostavno, ja verujem, mislim ja se sad hranim ono kad jem obroke na grame, mislim mogu zamisliti šta oni rade ono i tim stručnjaka i lekara i ostalo, vi uzimate bukvalno ono, ja verujem samo ono što ti neko kaže, tvoj lekar, šta smeš da usmeš, šta ne smeš, ja verujem da on tačno zna u svakoj namirnici čega se šta sastoji, da li sme nešto uzeti da pojede, popije i ostalo, kamoli neke sumnjive lekove naručuje preko tajna. Tako vam izgleda to tako glupa priča za medije, ali opet pitanje je šta Andersonov tim, marketinški PR njemu kaže šta onda izjavi. Znači možda, možda njemu neko kaže izjavi to i to da bi to ljudi progutali ili na sudu se ponašaju ovako onako da bi dobio manju kaznu. To nikad ne možete da znate, jednostavno tu neki ljudi opet oko vas isto imaju veliku ulogu, a što se tiče Mirka ja verujem da je uzimu. Znači šta god on pričao sad, on jeste rekao da je uzimo i da mu nisu našli, jednostavno opet je to možda neki dokaz da neki borci mogu koristiti nešto i da se provuku na nekim doping testovima, da se to zataška ili da se nekako, kako da se kažem, uzima nešto, da se to ne bi videlo, se brže očisti ili svega ima, mislim, opet tu može biti marketing da se napumpava priča. Ja sam znao kad je bila priča za Nick Diaza, 5 godina suspenzije, da oni to pumpaju marketinški, da će na kraju da mu skinu zabranu i da će opet on da se bori. I evo, to se desilo. Znači, sad je Nick Diaz toliko marketinški bio ispropraćen više nego ranije, iako je on legenda ovog sporta, da ja verujem da je njegova popularnost još više dobila s ovim. Da. Vrlo moguće da je to njihov marketinški trik. Ne bi me čudilo da mu skinu zabranu i da se bori na UFC u Zagrebu. Eto. Znači, bukvalno, ni ta opcija mi nije nerealna, znači, posle ovog. Znači, jednostavno, ne znam šta bih ovaj rekao, ali svakako ne vidim razlog zašto bi priznavao da je uzo nešto, a nije uzo. To jest, i da ispadne, mislim, ono, ako nisi uzo, kažeš nisam uzo, pa šta god da te optuže, ti ako nisi, ako si čistog obraza, braniš se do kraja, pa evo, recimo u njegovom slučaju bi se dokazalo da nije uzo, i on bi čovjek bio čist. Sad, da li on hteo ispasti poštenjačinja kao što je, ne znam, Chael Sonnen priznavao ili neko, pa je na kraju taj drugi test ili nešto nije pokazao i na kraju je ispao ono pod navodnicima glup, a u stvari iskren, tako da ovaj, ne znam šta bih rekao. Ne tako da ovaj sad, kako oni tu funkcionišu, da li će oni to njemu da skinu zabranu, ne li će, da li tu ima žalbe, nema žalbe, mislim, vidjet ćemo, jednostavno glupo je sad nešto komentarisati na tu temu. Da. Nešto se tiče Andersona Silve, meni je to stvarno ispalo jako onako glupo, totalno izmišlja neku tešku glupost. Bolje ne, ako čovjek uzu nešto, da prizna, uzu sam, mislim, to je... Pritom, izvini što te prekidam, Anderson nije pao na jedan steroid, on je pao, čini mi se, na 2 steroida ili na 1 steroida, na 2 leka je pao. Da. Znači, nije to jedna substancija. Pao je na 3 zasebna testa. Znači on je pao, ja mislim, i na lek za neki smirenje ili za spavanje, jedan lek za bolove i pritom jedan ili dva vrste steroida. Znači nije to jedna stvar, on je stvarno blesav onda bio. Da. Mislim, ne znam šta je, znači ono kažem. Jak je to cijeli su u Tajlandu. Da. E sada, što se tiče, šta se rekao? Želim sam da dodam još jednu stvar, da kako je u sada pojačala svoje testiranje, u skladu sa ovim njihovim direktorom Novickim ili kako se već preziva, brazilski borci su imali jako, jako loš skor po padanju na tim testovima. Konkretno, Black House MMA je loše prošlo. Nova Unija ima jako loš, jako veliki problem po pitanju skidanja kile. Skidanja kile bez infuzije. I to je isto njima pre sve veliki problema. Želim sad da podsjetim sve na situaciju koju je Jose Aldo imao neposredno pre meča sa McGregorom, gde je predstavnik doping agencije otišao u Brazil kod njegovog Rio de Janeiro da pokupi ovaj uzorak mokraće, i Aldo je pred njim zapeo, kako to Andre Pederneiras izjavio kasnije za medije, zapeo i prosuo je uzorak, što je podrazumevalo da se uzimanje uzorka mora sačekati 24 sata ponovo, da bude, navodnicima, jutarnja mokraća. Za to vreme su pozvali sada
da li imigraciono ili policiju, u svakom slučaju, i našli su tu rupu u zakonu da taj čovek koji je došao da pokupi taj uzorak mokraće, zapravo nije tamo turistički, nego je tamo poslom, a njegova viza je bila turistička, stoga ne može da radi, ne može da uradi ništa zbog čega bi bio plaćen, i on je deportovan. Te nije mogao da uzme uzorak Aldove mokraće i morao se vratiti nazad sa poslovnom vizom da bi to isto mogao da uradi. E sada, ja ne kažem da je Hoza Aldo koristi išta, ali ako ne koristi išta, to je užasno mnogo frke da bi ti dao čovjeku malo svoje mokraće, da dokažeš da si na ničem. E sada, no, to je opet taj problem što Brazilci, brazilski kamp i opšteno brazilska komisija ima oko ovaj dopinga. Pa gledaj, na primjer, Vitor Belfort, kako on izgleda u UFC, u početcima UFC, brate. Koliko godina bio kad je bio postao prvak? Pa on je uzimao one TRT, one terapije. Često ostane replacement terapije. Ali da, ne znam, mislim, moje mišljenje, i pričao sam s nekim ljudima koji treniraju u Americi, koji su bivši UFC-ovci ili imaju ljude u sali koji su UFC borci, treneri, ostao po tim nekim seminarima, mečevima kad smo putovali, ostao. I svi kažu da je preko 90% boraca na nečem. Znači, ja... Sad, da li je to off-season, da li se to uzima, pošto znate i sami, kad ste vrhunski borac, vi radite možda dva meča godišnje. Pa da li tu ima sad nešto, ono, mada sad su oni uveli i off-season testiranje i ovo i ono, i sve će to da se pooštrava i sve će to više ljudi da padaju, jednostavno. Ali ne mislim samo za MMA, znači jednostavno sport je surovi biznis i marketing danas. Svaki sportista je primoran danas da nešto uzima. Mislim, ono, ja sam slušao i priče i fudbalera i ovih, i oni koji su dali izjave. Jedan Zinedin Zidane je pričao kako su ih doktori u Juventusu isto drogirali i pucali svime i svačim. Pa jedan Lance Armstrong posle 7 godina ga provale kao da je bio dopingom. I to ga odruka njegovi ljudi iz njegovog tima. Mislim, to je jednostavno marketing. Jednostavno, ja nekad mislim da te ljudi se nekad puštaju, da im se gledaju kroz prste, jer im ti isti ljudi donose milionske pare i onda ih na kraju kao provale pod znacima navodnika i ostalo. Tako da je to stvarno, mislim, smešno. Nemoguće mi je da recimo jedan Michael Phelps uzme 7-8 zlatnih medalja na olimpijskim igrama i da mi neko kaže da je on, ne znam, na CD-viti pa šteti, šta. Mislim, to su glupe priče, mislim, priče za malu decu, ono. Da, on ima kvalifikacionu trku, ima, ne znam, polufinale, finale. On čovjek šta, ako uzme 8 medalja, šta je to, 24 trke pobedio, pa on normalan, šta je on zemaljac. Neki kalorijski unosi, nerealni ostalo. I jednostavno, kogod se razume u to, u iskrenost, vi ne možete uneti 10-15 hiljada kalorija, to ne može da svari vaš organizam, ne može da se razgradi u mišiće, bukvalno nema šanse, znači jednostavno ne postoji. Čovjek koji može pojesti, ne znam, 10 kila mesa i da to normalno dnevno. Da. Ili ne znam, 2 kilograma špageta i ne znam koliko sendviča i ostalo. Tako da su to glupe priče, ali sad sam otišao možda i ja daleko, jednostavno mislim, ljudi sad gledaju to možda u UFC jer su borci pa su na nečemu, ne znam, ili bodybuilderi. Ne morate vi fizički da izgledate iscrtano kao, ne znam, Alistair Overeem da bi ljudi rekli aha, on uzima nešto. Znači jednostavno ja znam ljude i sportiste koji su nekad uzimali nešto za oporavak, za povrede, a da ih vidite nemaju crtu mišića na sebi. Znači građani su kao neki Fedor ili kao neki Habib ili ne znam ja koji borac, ono, da ih ne nabrajam. A opet koriste neke supstance, tako da je to jako, jako veliki problem danas u sportu. Da, mislim, ja se, upravo što si ti sad rekao, to sam teo isto da kažem, da uopšte u sportu se koristi, bog zna šta. A recimo, naš sport MMA, ja sam pre koji mesec bio s jednim borcem, profesionalni borac, imao preko 10-15 borbi, nije još u UFC-u. On mi rekao sam, kaže, 90% elite se bode. Mislim, 90% nešto uzimaju, oni konstantno imaju neke lekare, nove substance dodaju, samo da ne bi provalili, ili tačno znaju kada prestaju. Mislim, znaš, tamo ima neke kontrole, tačno znaju kada prestaju. To je to što ti ja pričam, mnogo je tu para se vrti, i tu ima mnogo stručnjaka, doktora, naučnika koji se bave time, jer ti kad imaš multimilione, ti možeš platiti i priuštiti to sebi. I naravno, taj doktor tačno zna koja doza, kad, šta da ti da, da u određenom periodu se to zataška, prikrije ili kako već da se to ispegla s nekim stvarima, se to na testovima ne vidi, da se zamagli i ostao. Mislim, ali to je sve danas je ludilo jednostavno.
Koji god spor da pogledate, to je tako. Znači, nemoguće da sad vi imate jednog atletu kao što je LeBron James, preskače ljude, zakucava i ostalo. Vi pogledajte ranije neke košarkaše ili fudbalere, bilo koji sport. Jednostavno vidite da su ljudi, slažem se ja da jednostavno i treninzi se napreduju, i ljudi koji oporavak, sve to ima svoje, tehnologija napreduje, način treninga, sve. Ali opet jednostavno nerealno je da danas ljudi su neki vanzemaljci, a pre ne znam 50 godina nisu bili takvi. Jednostavno to je danas u sportu dobar dan, bukvalno. Gledam Muhammed Ali recimo, i gledam teškaše nekad i teškaše sad. Znači to je tu samo, vratim se nazad 50 godina kao što ti kažeš Aleksandre, onda se Muhammed Ali borio. Tako nešto bilo, ne? Ne, 50 godina. Pa dobro, da. Pogledaj teškaše tad i pogledaj teškaše sad. Znači, ljudsko tijelo ne može se toliko razvilo da tako izgleda. Znači, tu se nešto više uzima, to je... Gledali staro vrijeme Muhammed Ali, u istoj kategoriji su se borili. Mislim, razumeš što ti kažem? Ono, ja ne znam, ja sam dosta priča sa nekim... Ja se slažem da jednostavno i upotreba tegova, kondicionih trenera, pristupi specifičnih vežbi, suplementacije pod broj 1, to nekada nije, mislim, ko je pre 50 godina znao šta je suplement. Da. Ali svega, ali jednostavno nerealno su neke stvari napredovale, ali ja hoću da objasnim ljudima da ono, mislim, ja, evo prvi ću da kažem, recimo ja obožavam Novaka Đokovića. Ali ja recimo gledam i čujem kad neki like komentariše, vidi ga ovaj Nadal drogiran dopingom. Druže, nemoj mi reći da je Novak Đoković, ne znam, na ne znam čemu, mislim. Da li su nebitno, možda to nije steroid, ali to su transfuzije krvi, krvne plazme, da. Ozbiljno ulaganje. Meni ne može niko da kaže da je on u stanju da odigra toku turnira godišnje, da igra takav tempo utakmica, ono, neki turnir i onda dođe finale s Nadalom, igra 5,5 sati po suncu, po 4 stepeni, onako. Da. Ali nema veze, to nema veze sa fizičkim izgledom. Ljudi kad vide fizički izgled napucan, aha, on koristi steroid. Nema to opšte veze, znači ono. Mislim, neću da ga omalažavam, meni je on omiljeni sportista i uzor. Ja ga stvarno obožavam više od svakog sportista na svetu, nebitno, znači od svakog borca. Ali hoću jednostavno reći da je danas takav sport, da jednostavno to je marketing, to je biznis. Vi se ni ne pitate, ono, jedan Cristiano Ronaldo ima ne znam koliko utakmica godišnje. Što u svojoj ligi, što kupo, što pa njegove noge koštaju taj Real Madrid 100 i nešto miliona godišnje. Nekad se ne oni ne pitaju, dođe lekar i kaže, sine, uzmi to, brate, ne pitaš se, ono. Da. Mislim, jednostavno ja sad nagađam, ali to je tako surovo, razumem. Mislim, ljudi ono nagađaju i ljudi ne kapiraju, ljudi isto misle kao ti sad uzmeš nešto i to je to, ti ćeš sad da letiš. Da. Nije to baš tako, mislim, ono, jednostavno... Mnogo je široka i opširna tema, mogu bi pričamo o ovome sad, da ne duži. Istina, ja bih samo htio da dodam još jednu stvar, baš vezano za steroide ili sve performance enhancing drugs u MMA. Stvar je što MMA tek sada napokon pod navodnicima ujedno postaje mainstream. Dana White jako želi da progura MMA u mainstream vode, napokon se vrti na nacionalnim frekvencijama u Americi i slično, a po shvatanju lajka u Americi steroidi jednako droga, jednako nadljudska snaga i ostalo. Stoga trude se da što više mogu predstave taj imidž, kako daju sve od sebe da stanu na put steroidima, zlobnim steroidima. E sada, osoba koja uzme steroide, ljudi kolokvijalno misle, kao što je rekao Aleksandar, da postaju napucani kao što je bio Schwarzenegger sa 27-28 godina. Ne. To će samo biti osoba koja će osjetiti manje bola, neće dolaziti do katabolizacije njegovih mišića, bolje će apsorbovati proteine, ne znam, mogu da nabrem sa što bi sve moglo da se desi. Ne, ona stvar što je činjenica, to su sve velike prednosti, ali osoba koja uzme steroide neće postati dobar borac. I ako si dobar borac, tebi steroide daju prednost. Ako ti uzmeš steroide, a pajser si, ti ćeš biti pajser na steroidima. To je činjenica. Tako da ni jedan dobar borac, koliko bio na dopingu, on neće postati dobar borac. To je ono što ljudi jako teško shvataju. Ljudi misle da je, recimo, da je Vitor Belfort, da cijel njegov uspeh se može svesti na testosteron koji uzimao tokom njegove TRT terapije. Ne, on je dobar borac. On je stvarno dobar borac, ali činjenica da testosteron koji on uzima mu je omogućio da produži svoj životni vek u borenju. Ja, jer on se bori već, ispravite me, 17 godina, 16-17 godina, to je ogroman vek. Da. Tako da tu dolazi uloga steroida. E sada, ako mu oduzmete to, on se neće moći više boriti, a ako mu date, on se neće boriti bolje, to je činjenica.
ja ne kažem da zbog zdravstvenih razloga ja ne bih hteo da borci koriste sve i svašta, ali ja nisam osoba koja smije da im kaže e nemoj ili ajde uzmi. Ako borac odluči da je rizik opravdan, da ga uhvate, da ga zabrane, da bi dobio taj jedan malo više stepen prednosti od svojih protivnika. To je njegova odluka. Sada opet se uvlači u sve to moral i etika, a u moral i etiku niko od nas nikad neće imati pravo da kaže, jer evo već 2500 godina niko nije mogao da zasnoje etiku u bilo kakvom sistem, tako da svakom svoje. To je to. Naravno, sad kad si spomenuo sport, mislim, sport nije zdrav. Rekreativni sport je zdrav, rekreativno vežbanje je zdravo, profesionalni sport, akanje zglobova, kardiovaskularnog sistema, ne znam kakih povreda, iščašenja i svega što utiče što na mozak, što na srce, to nije zdravo. Naučno je dokazano da profesionalni sportisti žive kraći životni vek od normalnog čovjeka ili rekreativnog sportista. Mislim, tako da ima tu svega, tako da jednostavno, a i što se tiče toga da li borac odlučuje zdravo ili ne, mislim, možda je glup primjer, ali ja verujem, kad bi pitali veliku većinu borca da li bi želeli da im se nešto desi na meču, neka povreda, ali da meč pobede, 90% sam siguran da bi odgovorilo da. I svaki meč da imaju neku veliku povredu, ali svaki put da pobede, svako bi rekao da. Tako da to zdravlje pitanje isto, jer jednostavno neki borci to rade što se kaže ono za slavu, da jednog dana ostaje njihovo ime upamćeno, tu neke legende da uđu u Hall of Fame, a ne samo za pare. Tako da je to malo ono škakljivo sad. Ovo je definitivno jedna tema koja se da razvući uzduži popreko, počevši od ličnih motiva do šatro, etike i slično. Mogu bi pričati o ovome dugo, možda ćemo čak i jednom revizirati ako se ljudima svidi ova tema, ali da ne odužimo previše, mislim da već je prošlo pola sata kako pričamo, pa šta kažete da završimo za ovo izdanje, pa onda da nastavimo možda više u sedmom izdanju. Može, slažem se. Tako da hvala vam za danas, pa se čujemo uskoro. Hvala, pozdrav. Ćao, prijatno.